14. februara se valjda rodio Isus Hrist. Dakle, 14. februara je, mislim... Šta je 14. februara? 8. mart. 14. februara, to, prijatelje, nije dan zaljubljenih, to je dan demonizovanih. Ili dan razvaljenih. Dan razbucanih. Dan otrovanih. Dan odvaljenih. To je dan teških bolesnika. Tako da, 14. februara, prema paganskom kalendaru, treba se molimo za te velikomučenike koje demoni kidaju.